Svako treba da radi. Prva vežba o kojoj pričamo jača nam prednji deo naše kore. Dakle, sve ćemo raditi ležeći. Imamo u vidu da ovo pre svega služi onima koji treba da poprave svoje leđe i stabilnost, ali isto tako i svima drugima. Tako da, prva vežba se zove curl up i u suštini treba da legnete na leđa, da osjetite svoju lumbalnu krivinu i da stavite ruku ispod, tako da lumbalna krivina ne nestaje. Dakle, vidiš kako to izgleda, kada skloniš ruku, pritisneš leđa na dole, lumbalna krivina nestaje. To je ono što ne želimo da uradimo, tako da ruku stavljamo ovde, jedna noga je savijena, glava je skroz dole i šta je sad fora? Bradu uvlačimo na unutra. Kada se budemo podizali, ne želimo da odemo glavom gore, ne želimo da napravimo fleksiju trupa, nego želimo samo da podignemo blago glavu na gore, sternum na gore, znači grudnu kost, i skoro da budemo u poziciji da se lopatice odvoje od zemlje. 10 sekundi zadržavamo u ovoj poziciji i vraćam. Dakle, ovde sam, 10 sekundi držim i vraćam. Poenta ove vežbe je da osetite tenziju prednje strane. Dakle, treba da osetite tenziju trbušnjacima, ali treba da ostanete u neutralnoj poziciji kičme. Vrlo važna stvar. Ovde nema mnogo opterećenja, ali jednostavno ta tenzija će da jača našu prednju stranu i da čini da ovi ovde mišići funkcionišu na svojoj dobroj dužini. Dakle, 10 sekundi zadrške, može malo više. Kome treba, može malo manje, ali to je to. Ne zaboravi da saviješ nogu. Vežba broj 2 odnosi se na bočne strane naše kora i zove se side plank. Izvodi se tako što smo oslonjeni na lakat jedne ruke i tako što u najjednostavnijoj varijanti oslonac pravimo na kolenima. Dakle, podignemo se, dovedemo kičmu u neutralnu poziciju i ovako se držimo. Regularna varijanta, nešto složenija, je ova pozicija nogu, dakle stopalo ispred stopala i opet dolazim u tu istu poziciju i držim. I još komplikovanija varijanta koja je takođe regularna jeste stopalo preko stopala, a u nekoj najkomplikovanijoj, malo izazovnijoj varijanti, ovo se zove inače star plank, dakle dižemo jednu nogu i držimo se ovako. Radit ćemo naravno obe strane i radit ćemo 10, 20 pa čak do 60 sekundi. Sve zavisi šta želimo od sebe i sve zavisi u kom smo stadionu, ali opet naglašavam da je tu najbitnije biti u neutralnoj poziciji, osetiti da se taj kor stabilizuje i biti redovan, imati disciplinu, ići dalje svakog dana. Vežba broj 3 će da radi naš kor od pozadi. Dakle, zadnja strana naše kora ili ti leđa i kad o tome pričamo, verovatno svi razmišljaju o supermenu. Ali opet, to našu kičmu izbacuje iz neutralnog položaja, ovo ima svoju primjenu, ali kod onih koje leđa bole akutno, kao i kod onih koji žele stabilnost, a ne onu kontraktilnu mogućnost, ovo je prava stvar. O čemu pričam? Vežba se zove bird dog. Dakle, na kolenima sam i na rukama i sada ovde je jako bitno da opet nađem tu idealnu dužinu kora stomaka i da budem u neutralnoj poziciji kičme. Znači, ravno sam i sada treba da ispravim ruku ispred sebe i da ispravim nogu nazad. Šta je vrlo bitno? Da ne podignem nogu previsoko, zato što će to da rezultuje sa većom lumbalnom krivinom, znači pomerio sam kičmu, nego samo da sam ravan, da stisnem zadnjicu, tačnije ovaj desni guz, i ravan sam. Držim 10 sekundi, onda pipnem svoje koleno, pa opet držim 10 sekundi i naravno sve vreme se fokusiram da mi je tenzija bukvalno od ruke do pete tamo, da imam tenziju u sebi i da ne izađem iz tog neutralnog položaja kičme. Ono kako to može biti jednostavnije da su mi obe ruke tu i da onda samo jednom nogom radim to. Tako da, jednostavno, ono, svako može to da izvede. Ako je nekome i to problem, stisneš kor, pa onda ideš jednom rukom, pa onda ideš drugom rukom i tako napreduješ. Dakle, nije bitno odakle počinješ, bitno je upornost, bitno je da napreduješ dalje i u jednom trenutku da stigneš do toga da ti je kor stabilan. Kako je kor stabilan? Mnogo će sigurno manje da boli, bit ćeš na dobrom putu izlečenja i opet se vraćam na onaj video u kome možeš da vidiš neke naprednije vežbe u koje uključujemo pretklone i tako dalje. Teža verzija vežbe Bird Dog može biti ova pozicija i onda malo da kružiš rukom ili eventualno da uzimaš neko opterećenje, malo da ideš levo-desno, to će dodatno da pokušava da tvoj kor izbaci iz balansa. E sada, kako ovo da radimo? Po meni, treba dakle prvo da radiš curl up, onda radiš side plank, onda radiš bird dog, recimo
10 ponavljanja svake vežbe, koliko sekundi odrediš, pa onda u drugom krugu po 8, pa u trećem krugu po 6 i to je to. Broj ponavljanja nije toliko bitan, ova zadrška je mnogo bitnija i mnogo je bitniji fokus na to da ti je kor stisnut, da je kičma neutralna i da sve to izgleda kako treba. Bavi se svojim brojkama, naravno, napravi sebi rutinu, ali ono, fokusiraj se pre svega na kvalitetan rad, bez obzira na broj ponavljanja, čak ti možda i ne treba broj ponavljanja za sve ovo. Ovo je bila, dakle, McGill Big 3 set vežbi koje svako treba da koristi, ovo treba da bude kao pranje zuba i ovo može mnogima da pomogne, pogotovo onima koji ne znaju više šta će da rade sa leđima, a onda, opet kažem, prebaci se i na ovaj video. Drugari, toliko od mene u ovom videu, siguran sam da će ovo mnogima pomoći, probaj ti da im pomogneš tako što ćeš da šeruješ ovaj video sa njima. Vidimo se u nekom sledećih.